Spontano su odmah žene oko mene šta da radim. Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka je danas uspešno počela predizbornu kampanju. Dobro bi bilo da još nekoliko puta dovedu Federiku Mogherini da govori u Skupštini, a možda da dovedu i državnike iz onih agresorskih zemalja koje su nas bombardovale, to bi bilo još interesantnije. Videli ste šta je režim sve uradio da se izbjegne publicitet našem otvaranju kampanje, međutim to je bilo neuspešno. Uspeli su na državnoj televiziji da ukinu ton i ništa više. Mi smo danas izneli zapravo ključnu tačku svog programa. Nećemo u Evropsku uniju, hoćemo integraciju sa Rusijom. I ostalom videli ste na kraju Saua Vučiću, mi smo rekli šta mislimo o celom Vučićevom režimu i ovom njegovom današnjem potezu da dovede Federiku Mogherini u Narodnu skupštinu. Izvolite, imate li vi neko pitanje? Izvolite. Boško Obradović iz Dveri tvrdi da je sve ovo jedan veliki naš performans koji je napravljen u dogovoru sa gospodinom Vučićem. Šta slušate Boška Obradović, što je najobičniji idiot? Ljotićevac. A kad se kaže Ljotićevac, onda elementarna ljudska svojstva se tu gube. Znate ko bi Dimitrije Ljotić? Je vam smeta što vas zovu opozicionare? Ne, uopšte me ne smeta ništa, jer mi smo opozicija za sebe. Mi nemamo skoro ništa zajedničko sa prozapadnim političkim partijama. Jer ovi prozapadni kandidati, partije koje podržavaju, za nas su gori od Vučića i od naprednjaka. I to vam neprekidno ponavljamo. A možda oni isto ga izvlače zaključak da mi imamo neku spregu, ali od toga ne... Videli ste kako je Vučić pretio kad je napuštao? Šta vam je rekao? Nisam uspeo da razaznam. Neka je pretnja bila, mahao je prstom, ali nisam uspeo da razaznam. Ne. Poznajući ga, šta mislite kako se osjećao? Pa videlo se po njemu da mu je bilo krajnje neprijatno. To ste mogli svi da zapazite. Izvolite. Mislim, kandidature prebačene na notare, kako se uteče situacija? Pa to je veoma teško, teško je dobiti notare, prvo su ih okupirali naprednjaci i mi možemo računati kad oni završe posao. Postoje opštine gde smo uspeli za sutra nekolicinu da obezbedimo, ali uglavnom danas nam prođe celi dan bez ikakvog rada na tom poslu. Pa ovde ima jedna srećna okolnost što nam se ne žuri jer je krajnji rok sledeća nedelja, ne ova sad, nego sledeća. A redosled kandidata na glasačkom listiću se određuje žrebom. Jeste. Oni su pokazali jednostavno svoju samovolju time što su uzurpirali sve notare. A nemaju neke konkretne koristi od toga. Što će mahati da su prvi podneli listu i ništa više. Odnosno, da su prvi podneli kandidaturu. Stiće li završiti posao? A hoćemo sigurno, nema sumnje nikakve. To je 10 dana pred nama. Imate li još pitanja? Miro, šta je s tvojim pitanjima? Neprijatno. Bilo neprijatno? Neprijatno pitanje. A Mogherini je ovoj kako je bilo? Ništa ona nije nadjačala, poslanicima vladajuće većine dali su slušalice, ali nisu mogli da ukinu naš glas, a na državnoj televiziji uopšte nije bilo glasova iz Skupštine, samo je prevodilac govorio, nije bilo ni glasova Mogherinijeve, baš sam ja tako saznao. Mogherini je spričao sve do kraja. Dobro, ali ima tu jedna stvar, svi ruski mediji javljaju kao senzaciju kako smo organizovali doček Mogherini ovoj u Narodnoj skupštini. I još samo šta vam je rekao gospodin Zukorlić, jer on jedini koji je imao, koji je pokušao da... Pa on se sagnuo da mi šapne nešto, ali to ne mogu da vam kažem. Nema smisla. Imate li još pitanja? Hvala vam. Bez svoje pitanje. Good job, good job.
Vučiću! Ua Vučiću! Ua Vučiću! Ua! Ua Vučiću! Ua Vučiću! Ua Vučiću! Ua Vučiću! Ua Vučiću! Ua Vučiću doveo ovu neprijatelja srpskog naroda. Ajmo opet Ua Vučiću. Ua Vučiću! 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 Ua! Ua! Ua Vučiću! Ua Vučiću! Ua Vučiću! Preti, preti! Ajde, bravo! Ajde! Bravo Vučiću, preti! Ajde, preti! Ajde, ajde! Ajde! Gospodo, poštovani narodni poslanici, poštovane ekscelencije, otvaram 6. posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu. Kao što vam je poznato, ovu posebnu sednicu sazvala sam da bi se Narodnoj skupštini obratila njena ekscelencija, gospođa Federika Mogherini, visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost i potpredsednica Evropske komisije. Čast mi je da u ime narodnih poslanika i u svoje ime pozdravim njenu ekscelenciju, gospođu Federiku Mogherini, a pored nje pozdravljam i ostale članove delegacije. Takođe mi je čast da pozdravim i prisutne članove Vlade Republike Srbije, predsednika Vlade Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, predstavnike diplomatskog kora u Republici Srbiji. A sada molim njenu ekscelenciju, gospođu Federiku Mogherini, da nam se obrati da uzme reč. Izvolite, ekscelencija. Poštovani. Poštovani ambasadori, prijatelji, velika je čast biti danas sa vama ovde, ovde u Domu Srpske demokratije. Uvek je čast obratiti se parlamentu, imajući u vidu da sam ja bila poslanik. Nekada mi nedostaje parlamentarna dinamika, tako da je dobro imati priliku iskusiti i to i hvala vam što ste mi takvu mogućnost i pružili. Dok razmatramo budućnost Evropske unije, moja poruka Srbiji i čitavom regionu jeste da budućnost Evropske unije neće biti Evropa sa 27 članica, zato što je jedna država članica koja će napustiti
Evropsku uniju, na njeno mesto ući će druga nova članica i bit će Srbija jedna od njih. Dobro se sećam da tokom svoje druge posete Beogradu, moja prva u ovom svojstvu, tom prilikom premijer Vučić i ja stajali smo pred predstavnicima medija i to je bilo 2015. I jasno sam tada rekla da ćemo mi otvoriti pregovaračka poglavlja te godine, do kraja godine. I tada su mnogi bili skeptični. Međutim, mi smo ipak to i uspeli, zahvaljujući vašem radu, vašoj odlučnosti. Želim da se zahvalim parlamentu i vladi i premijeru Vučiću na napornom radu, zajedničkom radu i odličnim rezultatima. Smernice koje ste izabrali za Srbiju i pravac kojim idete nije značajan samo za Srbiju, već je značajan i za milione ponosnih Srba koji imaju nadu i vaše odluke ovde, zato što pretpostavljam da vi donosite i sami odluke. Vaše odluke su značajne za stabilnost regiona, već ne samo za stabilnost regiona, već i za čitav kontinent. Tokom proteklih par godina pravac kojim se Srbija kreće je jasan, ona ide stabilno putem ka Evropskoj uniji, ostvaruje dobre rezultate. Samo pre par dana, početkom ove nedelje, otvorili smo dva nova poglavlja, nakon što su četiri poglavlja otvorena prošle godine. I znam dobro da otvaranje poglavlja nije uvek ono što građani očekuju, ali to se zaista prenosi u konkretne mere od značaja za stanovništvo, za vaše građane u svim oblastima. Vi ste preduzeli hrabre i odlučne korake na putu razvoja vaše zemlje. Vi vidite bolje nego bilo ko drugi velike potencijale ove zemlje i samog srpskog naroda. I zato imate pravo da budete ambiciozni. Danas želim da vam pokažem da smo i mi ambiciozni. Moj govor je dugačak, budite spremni. Nama je stalo do Srbije. Nama je stalo do Srbije, stalo nam je zbog njene sadašnjosti i njene budućnosti, zato što i vaša sadašnjost i vaša budućnost uvezani su sa sadašnjošću i budućnostu Evropske unije. Ne samo da su vrata Evropske unije širom otvorena za Srbiju, već mi sa zadovoljstvom iščekujemo vaše pridruženje našoj zajednici. To je konkretan projekat na kojem zajednički radimo. Verujem da je naša unija nepotpuna sve dok je Srbija i druge države Zapadnog Balkana van naše porodice. Ova zemlja i ovaj region nalaze se u srcu Evrope, istorija Evrope pisana je na ovom podneblju vekovima. Pre par sati saznala sam da je 18 careva, rimskih careva, rođeno na ovom području i naše veze datiraju još iz davnina, hiljadama godina unazad. I zaista su ovde ispisane važna poglavlja iz istorije. I istina je da su nekad od tih poglavlja bila poglavlja nasilja, ali istovremeno ovde, ovo je podneblje na kojem su ostvarivani pionirski naučni poduhvati i to je istorija koja treba da pokaže da Srbija treba da bude predstavljena na bolji način nego što je ovo slučaj i istorija koja treba da bude poštovana, to je istorija umetnosti, književnosti, prava i sloboda. To znači da će Srbija postati članica Evropske unije čim uspemo da se razvijamo zajednički. Mogu da pomenem samo jednu stvar koju čini Srbiju delom našeg zajedničke prošlosti.
Srbija je iznedrila jedan od prvih ustava u Evropi, još 1835. koji se zasnivao na podeli vlasti i zaštiti svih građana pred državom. Naša zajednička budućnost, dakle, ima duboke korene. Oni su jaki, ona se zasniva na zajedničkoj istoriji, ali želim i da naglasim da se zasniva i na snazi naših postojećih odnosa i potrebe jedni za drugima. Evropska unija je uveliko glavni trgovinski partner Srbije. Hajde da govorimo o poslu. Srbija takođe je jedan od vodećih partnera Evropske unije i 2/3 izvoza i 3/4 stranih investicija dolazi iz Evropske unije, tako se otvaraju nova radna mesta i nove mogućnosti svakog dana. Imamo zaista neposredan interes da produbimo našu saradnju. I zapravo naša saradnja već se intenzivirala. Kada smo radili na globalnoj strategiji Evropske unije za spoljnu i bezbednostnu politiku, moji savjetnici, moj tim je dolazio u posetu Srbije i Beogradu kako bi čuli koji su vaši prioriteti i očekivanja, zato što želimo da planiramo zajedno budućnost Evropske unije, zato što znamo da ćete vi biti deo te Evropske unije. Izazovi sa kojima se suočavate su isti oni sa kojima se i mi suočavamo. Bilo da su to pokušaj da suzbijemo organizovani kriminal, da upravljamo migratskim tokovima, da obezbedimo energetsku sigurnost ili sveokupnu bezbednost naših građana. Nije idealizam koji nas uči da smo povezani, već realizam, realnost nam govori da smo potrebni jedni drugima. Ova poruka postaje još važnija danas, u ovom delikatnom trenutku u kojem se nalazi ovaj region i čitava Evropa. Impresivan napredak Srbije i čitavog Zapadnog Balkana je ugrožen sve većim osjećajem nesigurnosti i u svetu i u regionu. Živimo u jednom krhkom svetu koji se stalno menja i globalna ravnoteža snaga se menja. Ponekad čak i nije jasno gde se zapravo nalazi prava moć. I sve veći pritisak koji na ovom delikatnom regionu, više ne možemo da mir uzimamo zdravo za gotovo. Stabilnost danas zahteva veće ulaganja svih nas. Zato što bez mira, bez pomirenja, napredak u bilo kojoj drugoj oblasti biće ugrožen. Pre svega u oblasti ekonomije. To je bila prvobitna zamisao koja je dovela do rođenja Ujedinjene Evrope pre tačno 60 godina. Mi ćemo obeležiti 60-godišnjicu rimskih ugovora za nekoliko dana. Nakon najkrvavijih ratova koje je čovečanstvo ikada doživjelo, nakon Drugog svjetskog rata, Evropljani su shvatili da bi mnogo bolje bilo za sve nas da uspostavimo regionalnu ekonomsku saradnju, da zajednički sarađujemo, poslujemo, nego da ratujemo. A Evropska unija je tako nastala, tako se rodila, tako je pokrenuta kao jedan ekonomski projekat saradnje, a zatim je postala mirovni projekat i dalje predstavlja jedan od najuspešnijih mirovnih projekata u ljudskoj istoriji. Narodi Italije, Nemačke i Francuske shvatili su da niko od nas ne može da prosperira u ratno doba, ali da svi možemo da imamo koristi od mira i saradnje. Umesto da ratujemo zbog naših pograničnih područja, mi smo preokrenuli te regione u centre zajedničkog rasta i dalje, uprkos svemu, to i dalje uspešno. Da bismo očuvali rast i prosperitet u ovom regionu, od mir i stabilnost od ključne važnosti. A ne možemo dovoljno da naglasimo koliko je Srbija važna za regionalnu stabilnost. I zato sam posebno zahvalna vama, vašoj vladi, vašem premijeru, vašem parlamentu, svima, na kontinuiranoj posvećenosti Srbije
integraciji sa Evropskom unijom, ali takođe regionalnoj saradnji i dijalogu. Pa ipak naš zajednički poduhvat je neizvestan. Mi znamo da je destabilizacija ovog regiona sprečila dalji razvoj, ekonomski razvoj ovog regiona i nisam sigurna da to želi vaš narod. Zašto biste ugrozili napredak ako ste toliko marljivo radili na ovom projektu? Niko neće biti radostan ako dođe do nove eskalacije tenzije. Doći će do problema za sve i to je razlog zbog kojeg ulažemo toliko energije u dijalog Beograda i Prištine i u regionalnu saradnju. Čitav region prolazi kroz veoma delikatan trenutak i ova zemlja nije izuzetak. Ako mislite da ću se ja umoriti, pogrešili ste, varate se, neću. Dakle, čitav region prolazi kroz jedan veoma težak trenutak. I znam da je pred vama duga predizborna kampanja i možda treba da sačuvate malo glasove i da za obraćanja vašim građanima. Ekstremna polarizacija i nove etničke tenzije, znam da je teško, ali dozvolite da vam kažem da je uloga Srbije ključna, ne samo za Srbiju, već za sve nas. Vi imate veliku odgovornost i ona je u vašim rukama. Srbija je uvek bila na raskršću različitih svetova i te tradicionalne etikete istoka i zapada nikada ne su bile dovoljne za vašu zemlju. Vi niste dozvolili da vas simplifikuju i da vam se prilepi jedna etiketa. Vi ste odlučili da prkosite tradicionalnim klasifikacijama. Vaš identitet je i istočni i zapadni, a istovremeno i jedinstven. I zato ste vi postali, Srbija je postala jedan stožer između svetova i kultura. U stalnom dijalogu sa obema stranama, dosežući izvan prošlih i sadašnjih linija podela. I uverena sam da će Srbija nastaviti da koristi ovo bogatstvo. Dozvolite mi da vam kažem da ja vidim jedno veoma važno mesto za Srbiju i za taj posao unutar Evropske unije, za njeno mesto u Evropskoj uniji. Vidim je u Evropskoj uniji. Evropa je danas globalna sila. Nekima se to ne dopada, ali to je realnost. Ona je neizvestan igrač i kooperativna sila u međunarodnoj areni. Mi definišemo naše interese, naše vrednosti i tražimo partnere koji dele sa nama naše principe i interese. Članstvo u našoj uniji nije, niti će ikada biti, puka deklaracija neprijateljstva, ni prema kome. Mi nemamo politiku protiv drugih, mi se tražimo da dođemo do zajedničkih imenitelja, mi slušamo jedni druge, mi gradimo mostove. Naš mentalitet se ne zasniva na blokovima ili niti na sferama uticaja. Mi znamo da je realnost mnogo kompleksnija, nije crno-bela, nikada nije bila. Mi ne definišemo naš identitet u odnosu na bilo čiji tuđi identitet. Mi smo unija koja se zalaže za mir, za demokratiju, za privredni rast, za vladavinu prava. To su naši ciljevi i to je ono što želimo za naše građane u Evropskoj uniji i u čitavoj Evropi i ja znam da je to ono što i vi želite vašim građanima. To su sve osnove za saradnju sa našim partnerima i osnovni delovi naše zajedničke agende. Kada je u pitanju ekonomska reforma, Srbija ostvaruje impresivne rezultate. Zahvaljujući reformama koje ste uspeli da sprovedete, Srbija treba da nastavi da gura promene napred i da nastavi sa sprovođenjem promena, a agenda za pridruživanje nudi instrumente koji će to i omogućiti. Bolje usluge svim građanima, Srbija će na taj način privući više investicije iz inostranstva i stvoriti nova radna mesta. Sada ulazite u jednu važnu izbornu kampanju, već ste ušli, započeli kampanju, to je evidentno. I građani Srbije će imati priliku da biraju na demokratski način, racionalno,
slušajući argumente, slušajući činjenice i predloge. Takođe, imaćete mogućnost da birate put za budućnost. Evropska unija sa nestrpljenjem očekuje saradnju sa novim predsednikom i vladom na srpskom putu ka članstvu u Uniji. U ovom tako važnom trenutku istorije ove zemlje izuzetno je važno da svi građani Srbije da se uključe u ključne odluke koje ćete morati da donesete. I ovde uloga parlamenta je izuzetno važna, vi ste ključna veza između građana i institucije, imate izuzetno važnu ulogu. U Evropskoj uniji zaboravili smo da razgovaramo o pravim benefitima Evropske unije koje ona pruža našim građanima. Čitav taj proces koji mi nazivamo put ka Evropskoj uniji možda nekad zvuči suviše tehnički, pa čak ponekad i apstraktno, ali on je zapravo konkretan, realan i on zaista menja stvari kako u sferi poslovanja, tako i u svakodnevnom životu naših građana. I u pitanju je unapređenje, bolja državna uprava na svim nivoima, ona koja pomaže razvoju poslova i građanima, ne ona koja ih sputava. Radi se o nezavisnijem pravosuđu koje i privrednici i obični građani mogu da imaju puno poverenje, radi se o boljim vezama sa širom Evrope, tako da možete da trgujete i da plasirate svoje proizvode u čitavoj Evropi. Tako da sam sigurna da je ovo jedna agenda koju svi možete da podržite. Srbija je toliko toga uradila poslednjih nekoliko godina i sada možete da nastavite da radite kako biste zaista razvijali zemlju onako kako to građani očekuju od vas. Možete da budete partner za stabilnost u regionu Zapadnog Balkana, a možete i da pomognete vašoj zemlji da napreduje na putu ka Evropskoj uniji. I zaista možete da postanete članica Evropske unije, punopravna članica. Veoma vam se zahvaljujem na pažnji, želim vam mirnu predizbornu kampanju, plodonosan rad u parlamentu i još jednom vam se zahvaljujem na upriličenoj časti i mogućnosti da se obratim ovom divnom parlamentu. Hvala vam. Poslanici, zahvaljujem se njenoj ekscelenciji u moje lično ime i u ime svih poslanika parlamenta Republike Srbije na njenom ljubaznom obraćanju. Zaključujem šestu posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu. Hvala vam.